Podela vaučera za subvencionisani odmor u Srbiji počela je danas u poštama širom naše zemlje. Ovog puta biće podeljeno 100.000 vaučera vrednih po 5.000 dinara. Ovo je treća podela vaučera tokom ove godine. Da li se prvi put prijavljujete za vaučere i gde ćete da putujete? Da, prvi put da se prijavljujem, ići ću na Zlatibor. Koliko vam ova pomoć od države znači? Pa znači. U svakom slučaju znači. Da, prvi put se prijavljujemo, ići ćemo na Zlatibor, neki apartmani su u pitanju, to je dom. Koliko vama ovo znači? Znači jako puno, ovde u pošti je sve to brzo organizovano, može sve da se završi lako i eto, to je to. Koliko ste dugo čekali? Ništa odmah, znači kažem, pošta je jako organizovana, sve se završava u roku od par minuta. Da, pa idem u privatnom aranžmanu u kolibama. Evo, koliko ovo vama znači? Puno znači, velika pomoć. Uz prijavu za vaučere građani treba da dostave na uvid ličnu kartu ili pasoš, kao i potvrdu ugostitelja da je izvršena rezervacija smeštaja. Krajnji rok za korišćenje vaučera je 20. novembar.